pre nego što ste vi došli, imali smo poziv iz Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja Republike Srbije. Prepoznati smo kao škola koja daje veliki doprinos razvoju obrazovanja, tom novom načinu obrazovanja. Jednostavno, uključeni smo u skoro sve novine i sve projekte. I ne bi ni bilo tih poziva da oni nas nisu prepoznali i da ne vrednuju naš rad. Jednostavno, kada čovek krene, naš moto je bio da moramo da krenemo prvi u te neke stvari da bi nam kasnije bilo lakše. I mislim da smo to uspešno i odradili i sada nam je sve mnogo lakše. Mi smo i prva škola u Srbiji koja je ukinula one stare dnevnike. Dobili smo dozvolu od prethodnog ministra da još 2017. godine budemo samo na elektronskom dnevniku, tako da bez hrabrosti i bez odlučnosti nema ni dobrih rezultata.